Uvod u poslanicu Rimljanima, peto poglavlje, prvi deo. Nauka o opravdanju nije istina. Pavle je objavljivao putem vere u ovom poglavlju da samo oni koji veruju u Božju pravednost imaju mir sa Bogom. Razlog za ovo je zato što Bog Otac čini da Hrist bude kršten radi nas, a podjednako čini to da on proliva krv na krstu. Međutim, mi takođe svedočimo da većina hrišćanstva danas nije sposobna da ima mir sa Bogom, jer oni nemaju ni malu trunku saznanja o Božoj pravednosti. Ovo je stvarnost radi onih koji veruju u današnje hrišćanstvo. Stoga, nauka o opravdanju nije prava pred Bogom. Sticanje Božoj pravednosti sa verom u to je pravilnije od vere u nauku o opravdanju. Bog Otac nije rekao da će on zvati vernike u Isusa svojim narodom, iako oni imaju greha u svojim srcima. Bog ne prihvata grešnike kao svoju decu. Bog nije tako biće. On je spasitelj koji nikad ne pozdravlja osobu koja posjeduje greh u svom srcu, kao nekog iz svog naroda. Bog u koga verujemo je svemoćan. Neće li svemogući i sveznajući Bog tačno znati o svačoj lažnoj veri? Mi bi onda trebalo da znamo i verujemo da on ne zove hrišćane, grešnike koji imaju lažnu veru, kao nekog iz svog naroda. Svako treba da je istinit pred Bogom. Nauka o opravdavanju, kojom ljudi lažno znaju i veruju, je nešto što se ruga Bogu. Stoga mi treba da verujemo Isusa kao našeg spasitelja, neko tačnog shvatanja istine o Božoj pravednosti. Bog Otac nije rekao kako je sve u redu radi čoveka koji posjeduje greh, zahvaljujući činjenici da li neko veruje Isusa ili ne. On je biće koje definitivno osuđuje grešnike radi njegovog njenog greha. Stoga, da bi rešili svoj problem greha, vi treba da znate i verujete u Božju pravednost. Bog će videti vašu veru u Isusovo krštenje i krv na krstu i oslobodit će nas grehova, zato što verujemo u Božju pravednost. Bog nas naziva svojim narodom, grli nas i čak nas blagoslovi. Bog Otac dopušta da naša vera u njegovu pravednost bude ona valjana. Bog nije zemaljski sudija. Poverenje i verom u Božju pravednost je zasnovana na veri Avrama, koji je čisto verovao u Božje reči. Većina hrišćana se ne razume u doktrinu u opravdavanju, iz toga mi treba da imamo jasno razumevanje o tome u ovoj tački. Vi sigurno znate da ne postoji tako nešto kao savršeno, tačno ili ispravno sudstvo načinjeno na bilo kojem sudu u svetu. Vi treba da imate na umu da sud ovog sveta uvek čini propuste u svojim odlukama. Razlog za ovo je što svo ljudsko sudstvo nije dovoljno i čak ignoriše Božju pravednost koja je apsolutni kriterij za dobro i zlo. Većina hrišćana je sklona da ne shvati Božju pravednost koja prosuđuje da smo pravedni po svojoj veri. Rimljanima poglavlje 5. Jer oni misle da njegov sud ima istu logiku kao i presuda grešnicima putem suda. Doktrina o opravdavanju je doktrina promašenog sudstva. To je stoga što je ova doktrina bila stvorena na osnovu ljudskog mišljenja. Ljudi su vešti da stvore promašeno sudstvo jer nisu svemoćni. Stoga oni lažno veruju u Boga koji ih je zaista učinio pravednima, svojim mišljenjima zasnovanim na doktrini o opravdavanju. Ovo ih vodi da veruju da je Bog rekao: ja vas pozdravljam kao bezgrešne, jer vi na neki način verujete u mene. Međutim, Bog ne može nikada učiniti tako nešto. Ljudi obično veruju da iako posjeduju greh, Bog ih i dalje priznaje kao svoj narod, jer oni na neki način veruju Isusa. Ovo je nešto zasnovano na njihovom ličnom mišljenju i nije ništa više od lažne vere, koja je rezultat obmanjivanja od demona. Stoga oni treba da izgrade svoje kuće od vere na veri u Božju pravednost. Kako može sveti i svemoćni Bog da sudi nekom ko posjeduje greh u svom srcu kao bezgrešnom? Da li Bog odlučuje da su oni koji posjeduju greh u svom srcu bezgrešni? Misliti i verovati da nešto poput ovog
može biti istina je ništa više do nečije lično ljudsko mišljenje. Bog je Bog istine i nikada nije nepravedan. Kako može Bog koji je istinit u sebi da načini grešku u svojoj presudi kao što ljudi čine? To se ne može nikada dogoditi. Bog je pravedni Bog koji sudi onima koji veruju u njegovu pravednost kao bezgrešni, utemeljeni na njegovoj pravednosti. Da li znate o Božoj pravednosti? Da li znate i verujete u njegovu pravednost? Ova pravednost se može u potpunosti naći u rečima Evanđelja vode i duha. Da bi razumeli Božju pravednost o kojoj se govorilo u Rimljanima, vi treba da razumete i verujete u Evanđelje vode i duha. Nećete nikad shvatiti Božju pravednost ako ne učinite tako. Svako treba da shvati ovu istinu. Onaj ko razume Božju pravednost je onaj koji tačno razume istinu koja čini njega nju pravednima. Mi svi treba da verujemo u Božju pravednost koja je otkrivena u Bibliji. Drugačije, naša vera će zastraniti ako je zasnovana na lažnom ljudskom rasuđivanju i mišljenju. Ako imate ovu vrstu lažne vere već dugo, trebalo bi da poverite saglasno rečima Božijim upravo sada. Mnogi hrišćani uče doktrinu o opravdavanju iz teologije i mišljenja su da je to istina sve do sada. Međutim, vi treba sada da se vratite istinitoj veri putem verovanja u Božju pravednost. Božja pravednost je jasno otkrivena kroz veru u krštenje Isusovo primljeno od Jovana i njegove krvi na krstu. Tu je rečeno da nevolja uzrokuje trpeljivost. Zapisano je u Rimljanima 5:3-4 da ne samo pak to, nego da se hvalimo i nevoljama, znajući da nevolja trpljenje gradi, a trpljenje iskustvo, a iskustvo nadanje. Svi iznova rođeni hrišćani imaju nadu da će Bog sigurno da ih spasi od svake vrste nevolja. Ova nevolja stvara trpeljivost i trpeljivost stvara karakter. Stoga pravedni koji veruju u Božju pravednost raduju se čak i u vremena nevolja. Pavle je rekao da je vera u Božju pravednost nada za Božje carstvo i to nije nada razočarenja. Koju vrstu nade imaju pravednici? Oni imaju nadu koju mogu ući i živeti u carstvu Božjem. Odakle dolazi ova vrsta vere? Ona dolazi od vere u pravednost Isusa Hrista kroz ljubav Boga Oca. Gospod je rekao da se mi smatramo bezbožnjima, jer Hristos, još kad slabi besmo, umre u vreme svoje za bezbožnike. Rimljanima 5:6. Od vremena pre nego što smo shvatili ili smo bili u majčinoj utrobi, ili kada smo bili rođeni, ili nismo znali Gospoda, nismo imali drugog izbora osim da činimo grehe čitave svoje živote, do smrti i napokon završili bi smo u paklu. Kada su naši preci Adam i Eva zgrešili, Bog je obećao da će poslati spasitelja rečima, ono će ti na glavu stajati, a ti, zmijo, ćeš ga u petu ujedati. Postanak 3:15. Saglasno ovom obećanju, Isus Hrist dolazi na ovaj svet, iako smo pre toga grešili, i spašava nas od svih naših grehova. On prima krštenje od Jovana da bi poneo grehe sa sveta, iscrpeo ih prolivanjem svoje krvi na krstu. On je eliminisao naše grehe svojim vaskrsenjem iz mrtvih. Gospod je uzeo grehe čovečanstva i grehe bezbožnih. Zapravo, vaše i moje kroz svoje krštenje i spasao vernike od svih njihovih grehova umirući na krstu. Da li smo pobožni? Pobožna osoba je ona koja ima strah od Boga i drži se podalje od greha. To je bila savršena pravednost Božja kojim je dopušteno da Isus bude kršten za vas i mene, bezbožni, i bio raspet i potom vaskrsao. To je takođe Božja ljubav koja nas je spasla dok smo bili i dalje neotporni. Baš poput izraelskog jednogodišnjeg zbrinjavanja grehova, koji su bili prenošeni na žrtvenu ponudu putem postavljanja ruku visokog sveštenika u Starom Zavetu, Levitima 16:20-21, Isus Hrist ne samo da je uzeo sve grehe čovečanstva odjedno putem primanja krštenja od Jovana Krstitelja, već je on takođe otišao na krst da bi bio raspet jer je on zbrinuo grehe sveta u Novom Zavetu. Božja pravednost ukazuje na činjenicu da je Isus Hrist oprao sve grehe grešnika
putem primanja krštenja i prolivanja svoje krvi. Da li smo svi vi i ja pobožni? Nije li Gospod došao da spase nas grešnike jer smo bezbožni? Bog zna veoma dobro da mi jesmo svi bezbožni. Mi smo bezbožni jer ne možemo drugo osim da činimo grehe od dana našeg rođenja sve dok ne umremo. Međutim, primanjem krštenja od Jovana i prolivanjem svoje krvi na krstu, Hrist je pokazao njegovu ljubav prema nama još dok smo bili grešnici. Isus je izmenio našu destinaciju. Mi treba da mislimo o vrsti vere koju mi kao ljudi susrećemo, počevši od dana rođenja. Šta je bila naša sudbina od dana kada smo se rodili? Mi smo bili određeni za pakao. Onda kako je moguće za vas i mene da budemo spašeni od ove sudbine, da odemo u pakao? Naša sudbina se izmenila jer smo poverovali u Božju pravednost. Istina koja je izmenila naše sudbine je evanđelje vode i duha. Naša sudbina je postala blagoslov jer smo poverovali u Isusa Hrista koji je ispunio Božju pravednost. Možda znaš čuvene stihove iz sledeće himne. Zapanjuća milost, kako ugodno odjekuje, spasla je bednika poput mene. Jednom bejah izgubljen, ali sam sada nađen. Bejah slep, ali sada vidim. Božja milost i pravednost su istina koja svedoči za nas. Božja milost i pravednost su istina koja svedoči za naše spasenje. Svakome mogu svi gresi srca biti oprošteni i da uživa nebeski mir kada on one znaju i veruju u Božju pravednost. Sada svako u ovom svetu koji dalje posjeduje greh u svom srcu, iako možda oni veruju Isusa, treba da se vrate evanđelju vode i duha da bi upoznali Božju pravednost. U biti, hrišćani koji ne znaju evanđelje vode i duha su takođe neobavešteni da su njihovi gresi preneti na Isusa. Stoga oni su nesposobni da steknu Božju pravednost, iako oni veruju da je Isus došao na ovaj svet i spasao ih od njihovih grehova, umreši na krstu. Oni nisu sigurni u svoje spasenje, stoga oni osjećaju oslobođenje samo nejasno, pretpostavljajući da je Bog možda njih izabrao pre stvaranja sveta. Drugim rečima, oni veruju u hrišćanstvo kao da je to samo tek još jedna religija u svetu. U stihovima 11 stoji, ne samo pak to, nego se hvalimo i Bogom kroz Gospoda svog Isusa Hrista, kroz kog sad primismo pomirenje. Ko je pomirio nas grešnike sa Bogom? Isus Hrist nas je pomirio sa Otcem. Kako? Dolaskom na ovaj svet lično, primiši krštenje od Jovana Krstitelja u dobu od 30 godina, bio raspet, zatim vaskrsu iz mrtvih, time dovršio delo koje je ispunilo Božju pravednost. Isus je postao naš spasitelj za vernike u Božju pravednost, došavši na ovaj svet kao nebeski visoki sveštenik i odnoši grehe od ljudi, primio je krštenje od Jovana Krstitelja, zemaljskog visokog sveštenika, prolio je krv na krstu i zatim vaskrsao iz mrtvih. Hrist je postao naš spasitelj. Od Isusa Hrista su već eliminisani svi naši gresi. Mi smo sposobni da steknemo Božju pravednost kroz našu veru. Svako ko veruje da nas je Isus potpuno spasao od svih naših grehova, bit će radostan u Bogu. Svako se čak i najmanjom trunčicom greha u svom srcu nije dete Božje. Vi, braćo, moguće da vi znate da ljudi u ovom svetu misle da je doktrina o opravdavanju i doktrina o posvećenju istinita. Da li u redu da kada Bog zavlada, mi budemo bezgrešni ako samo kažemo da verujemo u Isusa, iako premda imamo greh u srcima, ili je šta više ispravno da se izjasnimo kao Boži narod, jer smo se upravo identifikovali kao hrišćani. Mi kažemo, Oče naš koji si na nebesima, nek se sveti ime Tvoje, u Gospodnjoj molitvi. Ova fraza znači da oni koji posjeduju greh u svojim srcima, ne mogu nikako zvati Boga Oče naš. Treba li dalje da verujemo u doktrinu posvećenosti? Može li osoba u grešnom stanju da prozove Gospoda svojim spasiteljem? Ona mogu prizivati Gospoda nekoliko godina, ali će napokon ostaviti Gospoda jer ona u savesti osjećaju sramotu što su hrišćani.
Stoga vi bi trebali da znate da će doktrina o opravdavanju razdvojiti vas od Božje pravednosti. Nauka o opravdavanju je takođe pogrešna. Ta nauka kaže da mi možemo postepeno ići kroz promene dok ne postanemo savršeno sveti u poslednjem momentu pre nego što umremo i stoga možemo susresti Boga kao svetu osobu. Da li mislite da je moguće da postanete dovoljno sveta osoba da bi srela Boga bez vaših grehova? Nije moguće. Istina nam govori da čovek može ući u Božje carstvo jedino poznavanjem i verovanjem u Božju pravednost. Podjednako je međutim kroz jednog čoveka greh ušao u svet. Hajde sada da čitamo stihove 12. Podjednako je međutim kroz jednog čoveka greh ušao u svet. Hajde sada da čitamo stihove 12. Zato, kao što kroz jednog čoveka dođe na svet greh i kroz greh smrt, i tako smrt uđe u sve ljude, jer svi sagrešiše. Kroz koga je greh ušao u srca svih ljudi i kroz koliko ljudi je greh ušao u svet? Pisma govore kroz jednog čoveka dođe na svet greh. Drugim rečima, tu je rečeno da greh počinje da postoji zbog jednog čoveka, Adama, a mi smo svi njegovo potomstvo. Onda kroz koga su gresi sveta nestali, moglo bi se reći da se to dogodilo na isti način kao što je greh najpre ušao u svet. Gresi čovečanstva su nastali zbog ljudske nevere u zakon Boži koji je bio postavljen. Podjednako i sada, onaj koji ne veruje u Božje reči, ostaće grešan i završit će u paklu. Stoga mi treba da znamo sledeće. Mi nismo grešnici radi naših sopstvenih grehova, već radi duga naših predaka koji posjeduju greh. Vi bi trebalo da znate da je razlog što ljudi greše stoga što su slabi i imaju greh u svojim srcima. Greh počinjen od ljudi nazvan je nepravednošću. Razlog što oni greše je stoga što su rođeni u ovom grešnom svetu, zato što je svako sa nedostacima i rođen u ovom svetu nosi greh. On, ona, ne mogu drugo osim da čine grehe. Mi smo postali izvorni grešnici, seme za greh, jer smo nasledili sve grehe od naših predaka. Međutim, vi sigurno znate da svako može postati sveto i pravedno biće odjednom putem vere u Božju pravednost. Kada je greh počeo da postoji u čoveku? Jer greh beše na svetu do zakona, ali se greh ne primaše kad ne beše zakona. Rimljanima 5.13. Da li je bilo greha pre nego što smo upoznali zakon Božji? Pre nego što smo upoznali zakon Božji, mi nismo razumevali šta je osuđeno kao grešno delo pred Bogom. Bog nam je rekao, nemoj imati drugih bogova osim mene, nemoj praviti sebi lik rezanog, nečeg sličnog ili bilo čega od onog što je nebesko ili što je na zemlji ili ispod zemlje ili što je u vodi, pod vodom, pod zemljom, ne klanjaj im se i ne služi im i ne uzima ime Gospoda Boga u zalog i pamti subotni dan, drži ga sveti. Pre nego što smo otkrili ovaj zakon Božji u 613 klauzula sa zapovestima koje nam kažu šta treba i šta ne treba da činimo, mi zaista nismo znali o našim gresima. Stoga, jer greh beše na svetu do zakona, ali se greh ne primaše kad ne beše zakona. Zato što mi neznabošci nismo imali zakon i nismo ga znali, mi smo učinili grehe bez da smo bili obavešteni o tome. Većina Korejaca se molilo steni, misleći da je Buda, još uvek oni ne shvataju da služe rezanom liku. Oni ne znaju da je klanjanje drugim bogovima greh pred Bogom. Međutim, pre nego što je zakon došao, greh je već postojao u svetu. Bog nam je dao zakon oko 2500 godina nakon što je stvorio Adama. Iako međutim Bog daje zakon Izraelcima kroz Mojsija otprilike 1450. pre Hrista, greh je već ušao u svet kroz jednog čoveka, Adama, i nastanio se u srcima svih ljudi od početka i pre nego što je zakon došao. Isus je spasitelj svojeg naroda. Da li je Isus Hrist eliminisao sve grehe sveta sam i lično? Da. Ovdje u stihovima 14. rečeno da smrt vlada nad onima koji nisu zgrešili ili počinili uvredu
saglasno po onom nalik Adamovom prestupu. Stoga Adam je bio tip poput njega koji je došao. Čovečanstvo je postalo grešno kroz jednog čoveka. Slično, Isus Hrist je došao na ovaj svet i spasao nas od svih naših grehova kroz evanđelje vode i duha. Isus je postao spasitelj koji je spasao svoj narod od njihovih grehova. Postoji samo jedan spasitelj koji je spasao nas, Adamove potomke od greha, jer nema drugog imena pod nebom danog ljudima kojim bi se mogli spasiti. Dela 4.12. Njegovo ime je Isus Hrist, naš večni spasitelj. Mi moramo da razumemo da spontano postajemo grešnici kroz jednog čoveka, Adama. Da li znate da je Isus Hrist spasitelj koji je eliminisao grehe sveta odjednom? Da li verujete da je Isus Hrist spasitelj koji je upio sve grehe sveta svojim krštenjem i krvarenjem na krstu sve odjednom? Da li verujete da je Isus postao istinski spasitelj svih ljudi eliminacijom greha sa ovog sveta, baš kao što je Adam postao izvor svih grehova počinivši jedan prestup? Isus je došao na ovaj svet da spase sve one koji su postali grešnici radi jednog čoveka, Adama, i uzeo je sve grehe čovečanstva, dobivši krštenje od Jovana. Primio je osudu za grehe na krstu prolivanjem svoje krvi i ispunio je svu Božju pravednost kojom je odstranio sve naše grehe. On je stoga postao naš savršeni spasitelj. Mi nismo stekli spasenje putem vere u doktrinu opravdavanju ili doktrinu o posvećivanju nakon što smo poverovali u Isusa. Isus nam daje večno spasenje odjednom. Isus je rekao da samo oni koji su bili rođeni iznova vodom i duhom mogu ući i videti Božje carstvo. Koja je fiks ideja što postoji u osnovi ljudske svesti? To su principi za uzročnost. Oni misle duboko u svojim mislima da će njihovi pokušaj i nastojanja delovati na neki način do spasenja. Međutim, svako prima istinsko spasenje od greha samo putem vere sve odjednom kada on ona poveruju u evanđelje vode i duha. Šta više, Isus je došao na ovaj svet i bio raspeden na spasa od greha. On je postao spasitelj svih onih koji veruju u istinsko evanđelje. Oslobodite se od bezrazložnog razmišljanja da neko može dostići očišćenje i napokon postati pravedan kroz molitve pokajanja. U Bibliji jedan čovjek, Isus Hrist, dolazi na ovaj svet, biva kršten da uzme sve grehe i ispuni sve za naše spasenje kroz njegovo pokajanje, grehova na krstu. Isus nam je dao večno oslobođenje od greha, koje nije prilično našim prekršajima. U stihovima 15 stoji, ali dar nije tako kao greh, jer kad kroz greh jednog pomreše mnogi, mnogo se veća blagodat Božija i dar izli izubilno na mnoge blagodaću jednog čoveka, Isusa Hrista. Da li su vaši i moji gresi preneti na Isusa kada je on bio kršten? Jesu. Isus je otišao na krst noseći grehe sveta i primio je osudu za te grehe umjesto nas. Bože spasenje je besplatan dar i to je rečeno da bi se razlikovalo od prekršaja. Isus je spasao nas koji nismo mogli drugo osim da činimo grehe čitave svoje živote kroz njegovo krštenje i krv na krstu u toku njegove 33. godine života. Čak i nakon što pribavimo spasenje verom da je otpuštanje greha bilo ispunjeno odjednom, naša tela mogu nastaviti da greše jer su nesposobna i slaba. Premda naša tela nastavljaju da greše, mi možemo i dalje da steknemo večno oslobođenje od greha ako verujemo u činjenicu da je Isus odnao sve naše grehe odjednom primivši krštenje i da je On ispunio svu Božju pravednost prolivanje svoje krvi. Dar spasenja za otpuštanje greha nije priličan Adamovom prekršaju. Boži dar otpuštanja greha, svakodnevno darivanje poput svakodnevnih grehova koje ljudi čine. Istina o otpuštanju greha kaže da nas je Gospod već spasao od svih grehova odjednom, putem primanja krštenja i krvarenja svoje krvi oko 2000 godina ranije. Boži dar spasenja koji nas spašao od svih naših grehova je pravednost koja je bila ispunjena odjednom pomoću Isusovog krštenja i krvi na krstu.
Večno opuštanje grehova nije nalik dnevnom izvinjenju kroz molitvu pokajanja koje većina hrišćana teži danas. Ova istina govori da je Gospod predvideo da ćemo grešiti svakodnevno i stoga je uzeo sve grehe sa ovog sveta odjednom kada je on bio kršten. Stoga Bog Otac je ispunio svu svoju pravednost putem sinovljivog krštenja i raspeća. Ova pravednost Božja je kompletirana jer je Isus bio kršten, krvario na krstu i bio vaskrsnut. Danas većina hrišćana veruje da su njihovi gresi oprošteni kada oni prinesu molitve pokajanja. Da li je to zaista istina? Naravno ne. Osoba koja misli da njemu, njoj, mogu biti oprošteni gresi nakon ubijanja nekog putem upućivanja molitve sa pokajanjem jeste pogrešno. Ovaj način mišljenja nije ništa više od ljudskog mišljenja. Da bi eliminisali grehe sa Božje strane, čovjek neprestano treba da plaća cenu za greh. Da bi ovo obavio, Bog je dao svog sina da primi krštenje od Jovana i on je upio sve grehe prolivanjem krvi na krstu. Gresi čovečanstva mogu biti oprani i eliminisani verom u Isuvo krštenje i krv na krstu, ne u putem upućivanja molitvi pokajanja. Stoga Biblija kaže, jer kad kroz jednog pomreše mnogi, mnogo se veća blagodat Božja i dar izli izobilno na mnoge blagodaću jednog čoveka, Isusa Hrista. Boži dar spasenja preplavljuje. Baš kao što voda preplavljuje kada udari kiša preko noći bez obzira koje grehove smo počinili. Njegovo spasenje preplavljuje dovoljno da bi nas spasilo od svih naših grehova. Isus je odneo sve grehe sa sveta, primivši krštenje. Takođe, zato što je Božje spasenje mnogo veće od nepravde koju smo mi počinili, njegovo spasenje je obilno čak i nakon što smo bili spašeni. Da li je to jasno? Kroz jednog čoveka, Isusa Hrista. U stihovima 16 i 17 stoji, i dar nije kao greh jednog, jer za greh jednog bi osuđenje, a dar od mnogih grehova opravdanje. Jer kada za greh jednog carova smrt kroz jednog, koliko će većima oni koji primaju izobilje blagodeti i dar pravde u životu carovati kroz jednog Isusa Hrista. Smrt je zavladala nad čitavim čovečanstvom kroz grešku jednog čoveka. Ovo ukazuje da je greh jednog čoveka, Adama, uzrokovao da svi budu grešnici i radi tog greha svako treba da se sretne sa Božim prokletstvom. Svako ko je zgrešio treba da umre i ode u pakao. Na sličan način, Božja pravednost vlada u životu radi jednog, Isusa Hrista. Oni koji su primili i nabujali dar milosti i pravednosti su oni koji su darovani spasenjem radi njihove vere u evanđelje vodom i duhom. Oni primaju mnogo veću milost od Boga i ona će vladati životima. U stihu 18 stoji, zato dakle kao što za greh jednog dođe osuđenje na sve ljude, tako i pravdom jednog dođe na sve ljude opravdanje života. Ovde mi moramo da postavimo pitanje i odgovorimo na to. Da li je ispravno misliti da kroz greh je jedne osobe mi svi postavimo grešnici? Da li ste postali grešnici radi vaših ličnih grehova ili radi grešaka vašeg pretka Adama koji se suprotstavio Bogu? Ako smo mi svi postali grešnici zarad Adamove greške, tada oni koji veruju u pravedno delo Isusa Hrista, načinjeno da nas spase od naših grehova, postaju pravednici. Ako neko veruje u Božju pravednost, da li su svi njegovi njeni gresi zaista eliminisani? Da, on ona postaju bezgrešni. Pravdom jednog dođe na sve ljude opravdanje života. Primanje besplatnog dara Božje pravednosti ne znači da neko treba da se moli pokajnički svaki dan, da dosigne očišćenje greha. Nakon što je neko spašen putem vere u Isusa, nikada niti to znači da su takozvane hrišćanske nauke sa sticanjem opravdanja putem vere, o kojima je apostol Pavle govorio, bile opravdane putem vere. Većina hrišćana imaju greh u svojim srcima, jer oni samo veruju u Isusovu krv na krstu.
Stoga oni prihvataju i podržavaju doktrinu o opravdavanju da bi sakrili grehe u svojim srcima dok teše sami sebe, premda ima greha u našim srcima. On nas priznaje kao bezgrešne. Međutim, ova doktrina je besmislena i prokleta. U stihu 19 stoji, jer kao što neposlušanjem jednog čoveka postaše mnogi grešni, tako će i poslušanjem jednog biti mnogi pravedni. Ovde se pojavlja jedan koji nije poslušan i drugi koji je poslušan. Jedan je Adam i drugi je onaj koji je ljudski spasitelj, Isus Hrist. Adamova neposlušnost čini svo čovečanstvo grešnim. Međutim, Isus sluša želju svog oca da izmiri ljude sa Bogom putem primanja krštenja od Jovana, umirući na krstu radi grehova sveta i vaskrsava da nas spase od naših grehova. Bog Otac čini sve vernike u Isusu potpuno pravednima kroz svoju pravednost. U stihu 20 stoji, a zakon dođe uz to da se umnoži greh, jer gde se umnoži greh, onda se još većma umnoži blagodat. Tu je rečeno da je zakon uveden radi naše nepravednosti. Kao potomci Adama, ljudi su izvorno rođeni sa grehom, još oni nisu upoznali greh, iako greše. Bez zakona čovjek ne shvata greh kao greh ni malo i samo kroz Boži zakon čovjek dolazi do uvida u svoje grehe. Međutim, kada dođemo do spoznaje zakona, mi počinjemo da shvatamo naše grehe. Oni ne znaju za svoje grehe dok ne dođu postepeno do shvatanja svojih grešnih dela nakon primanja zakona. Stoga Biblija tvrdi, a zakon dođe uz to da se umnoži greh. Jer gde se umnoži greh, onda se još veće umnoži blagodat. Ovo znači da kroz Boži zakon čovjek shvata svoje grehe i postaje njegovo dete putem vere u njegovu pravednost. Čovečanstvo može shvatiti Božju milost kroz istinito evanđelje koje sadrži Božju pravednost samo kada ono postane upozoreno na nedostatke i na grešnost kroz zakon. Oni koji su dobro upozoreni po svojim gresima pre spoznaje zakona po kojem su namereni da završe u paklu i stoga sa velikom zahvalnošću veruju Isusa koji ih je spaso kroz svoje krštenje i smrti na krstu. Kako više shvatamo našu grešnost kroz zakon, više postajemo zahvalni uspostavljanju tako velikog spasenja pomoću Božje pravednosti. U stihu 21 stoji da kao što carova greh za smrt, tako i blagodat, da caruje pravdom za život večni, kroz Isusa Hrista, Gospoda naša. Ovde u Bibliji je rečeno da greh vlada do smrti, međutim, Božja milost koja se sastoji od vode i krvi Isusa i njegova pravednost, zato što nas je njegova pravednost potpuno spasila od svih naših grehova, mi smo postali Božja deca. Doktrina o očišćenju i doktrina o opravdanju su besmislene hipoteze koje su bile stvorene ljudskom logikom i stvorene od onog koji ignoriše Božje reči. Nije previše ako kažemo da takve doktrine nisu ništa više od iskustva filozofa teologa, koja nikada neće biti razmršena. Božja istina je čista i zdrava. Mi smo spašeni od grehova sveta putem vere u činjenicu da je Isus koji je Bog u liku ljudskog tela nas spasao od svih naših grehova. Oni koji imaju veru u njega spašeni su. Da li verujete u ovo? Da. Ako verujete u Božju pravednost, vi ste spašeni. Vi ste definitivno oslobođeni i spašeni od svih vaših grehova. Ako insistirate beskrajno da upućujete molitve pokajanja i živite besprekornim životom da bi stekli očišćenje koje bi vas spaslo, onda vi tvrdoglavo istrajavate u tome da budete spašeni bez Isusa. Isus je samo ulaz do spasenja, bez obzira što prevedan doktrina u nauku očišćenja uči kako je moguće spasiti se putem svojih ličnih dela i nastojanja, bez obzira na istinu. Stvorenje nije sposobno da brine čak ni 0,1% o zakonu, isto kao što ne može ni 100%. Bog nam kaže da mi nismo sposobni da poslušamo čak ni 0,1% njegovog zakona.
Oni koji misle da vode brigu o zakonu oko 5% i planiraju da povećaju na 10% tokom vremena jesu oni koji ignorišu svoje lične sposobnosti i upravljeni su protiv Božije pravednosti. Ne pokušavajte da shvatite Božiju pravednost svojim ličnim shvatanjem i logikom. Njegova pravednost nas je spasla od naših grehova i očekuje od nas da verujemo u to da bi mogli postati njegova deca. Bog je svemoćan i milostivi, stoga nas je On spasio svojom pravednošću odjednom. Mi zahvaljujemo Bogu radi Isusovog krštenja i krvi na krstu, čime nas je potpuno spasao od svih naših grehova.